kompletan tehnički pregled i registracija vozila Autonautik i Servis Centar Milikić. Još jedna savremeno opremljena tehnološka linija za registraciju vozila. Kompletna popravka i servisiranje automobila, reglaža, autoelektrika, mehanika, punjenje klime i servis autodelova. Uz kompletnu registraciju našim vernim klijentima pružamo uslugu po izboru. Besplatna reglaža trapa, punjenje klime ili šlepanje. 10% popusta na kupovinu delova tokom cele godine. I to nije sve. Plaćanje putem administrativne zabrane na period od 3 do 12 meseci čekovima građana na 6 meseci i platnim karticama. Autonautik i Servis Centar Milikić, Ratinska 17B. Početak oktobra je uvek specijalan period za Kraljevo i njegove građane. Prva nedelja je nedelja grada, ali i dečija nedelja, pa se organizuje pregršt kulturnih, zabavnih, humanih i sportskih manifestacija. Jedna od najslađih je realizovana danas, kada veliki broj predškolaca imao priliku da dođe u aeroklub Mihajlo Petrović i vidi male avione. Prvo moram da kažem da neki prvi susret od kada sam postao predsednik Sportskog saveza Kraljeva sam imao baš sa ljudima iz aerokluba. I to mi je bilo posebno drago zato što iskreno ovo mesto je jedno od kultnih mesta u gradu, a garantujem da ima barem 50% Kraljevčana koji ovde nikada nisu bili. I to je tuga. Želimo da to promenimo. Želimo da sportski aerodrom i ovaj aeroklub postanu mesto susreta, da ljudi dolaze, da provode vikende ovde, da dođu sa porodicama. Ovde zaista ima šta da se vidi. Iskoristili smo priliku, nažalost, pre nekih dva meseca kada je bilo ono teško nevreme u Kraljevu, ovaj hangar iza nas je bio teško oštećen. Sportski savez Kraljeva je u granicama svoje mogućnosti pomogao ljudima da brzo saniraju štetu i tada je pao dogovor da napravimo jednu akciju. Mi smo odlučili da to iskoristimo u vreme dečije nedelje i nedelje grada i da omogućimo da veći broj predškolaca iz predškolske ustanove Olga Jovičić Rita dođe i poseti sportski aerodrom, da vide kako to izgleda, da vide ove avione. Mislim da je to deci sjajno, da oni uživaju u tome, a iskreno da vam kažem, uživamo i mi. Nije se mnogo govorilo o aeroklubu prethodnih godina, ali to se sada menja. To je klub sa velikom tradicijom, nešto posebno i mesto je u Kraljevu koje svako treba da poseti. Tu priliku su danas imali mališani. Odlučili smo kao aeroklub koji na ovim prostorima bitiše od 1927. godine, znači uskoro 100 godina postojanja, da ugostimo naše najmlađe sugrađane na taj način što ćemo da im omogućimo da izbliza vide avione, uđu u njih, malo se upoznaju sa tim i nadam se da ih na taj način zainteresuju da jednog dana i oni budu naši članovi i postanu vazduhoplovci kao mi. Posjedujemo ove male sportske vazduhoplove kojima može da se vrši obuka i koji lete. Evo, naši sugrađani svakodnevno mogu da vide da oni lete iznad grada. Ko pokaže interesovanje može da dođe da gleda pa i da se provoza. Mi smo klub i radimo na promociji vazduhoplovnog sporta. Mnogo dečijih osmeha i oduševljenja viđeno je danas. Možda nisu umeli najbolje da kažu, ali se jasno videlo koliko su se deca zabavila i uživala prilikom ove posete. Na sportski aerodrom sam došao, svidali su mi se avioni i sve. Jesu ovo neki mali avioni, veliki, koji ti se najviše dopao? Pa ovaj tu. Ali bi volao ti nekada da se voziš? Da. Došla sam na sportski aerodrom. Šta si vidjela? Avione. I koji ti se najviše dopao? Ovaj. Jel bi volao da poletiš? Da. Najviše volim ovaj avion ovde. Ja bih žela da se vozim sa njim sad. A šta si vidio, šta ima unutra u avionu, si vidio? Mm-hmm. Šta si zapamtio, šta sve ima jedan avion? Ima kao nešto ovako. Ima točkove, ima ono. Došla sam na sportski aerodrom da gledam avione. I šta si videla, koji si sve avione videla? Pa sve avione. Su ovo neki mali avioni? Da. A šta ti se najviše dopalo? Koji ti se najviše svidio? Taj tu. Naravno, u dečjoj nedelji ovo je tek početak i samo jedna od aktivnosti koje se organizuju za decu. Danas je sa nama oko 70 dece iz vrtića Ratarska kapija i Mladost. Po prvi put dolazimo ovde i sami ste videli da deca su oduševljena avionima, malo su se fotografisali, malo sedali u same avione i tako dalje. Ali postoji mogućnost zbog ovog lepog aerodroma i zbog ove lepe zelene travice da produžimo saradnju u smislu i nekih takmičenja koje će ovde na ovoj zelenoj površini za nas biti zaista izazov.
Saradnja Sportskog saveza i predškolske ustanove uvek na visokom nivou i tako će i biti. Deca su budućnost i njima treba posvetiti posebnu pažnju da zavole bilo koji sport, uživaju u njemu i sutra će neki od njih sigurno biti jako dobri i predstavljati naš grad na najbolji način.